Federalna služba bezbednosti privela je muškarca koji je po nalogu Ukrajinske obaveštene službe planirao da počini teroristički akt. U Donjeckoj narodnoj republici je uhapšen ruski državljanin osumnjičen da je planirao da digne u vazduh vozilo Ministarstva odbrane po nalogu Ukrajinske obaveštene službe, saopštila je Federalna služba bezbednosti Rusije. Konkretnije, osumnjičen je po nalogu glavne obaveštene uprave Ukrajinskog ministarstva odbrane planirao da digne u vazduh službeni automobil Ministarstva odbrane Ruske federacije, navodi se u saopštenju. FSB je otkrila skrovište i počela da prati. Na videosnimku ruski bezbednjaci otkrivaju kako je osumnjičeni iz skrovišta vadio improvizovanu eksplozivnu napravu, posle čega je uhapšen. Prema informacijama ruske službe, u eksplozivnoj napravi bilo je 800 grama TNT-a. Osumnjičeni je priznao da je sarađivao sa neprijateljem. Pokrenut je krivični postupak zbog pripreme terorističkog napada, a istraga se nastavlja.